David Dragojević i Dejan Dragojević ne pričaju još od 2017. godine, kada mu se mlađi brat venčao sa Dalilom Dragojević. Uprkos tome što su bili u svađi, Davidu teško pada sve kroz šta njegov burazer prolazi u zadruzi. Danima plače i ne krije koliko mu je teško što ga gleda slomljenog nakon javne preljube koju mu je priredila supruga Dalila. Međutim, danas je presrećen jer je video da su Dejana obradovale stvari koje mu je poslao u zadrugu, pa sada svi pričaju da su se pomirili. David se oglasio potom emotivnom objavom na Instagramu, rasplakao čitav Balkan koji ne prestaje da bruji o turbulentnim dešavanjima u zadruzi. Stariji Dragojević objavio je staru fotku sa mlađim bratom Dejanom iz srećnih vremena, kada su još razgovarali uz emotivnu pesmu Dada Polumente, u čijim se stihovima pronašao. Na ovaj način braća su se opet našla zajedno. Ne dam ja na tebe, ne dam tebe da mi diraju, meni neka prete, samo tebe nek ne diraju. Milom ili silom na tebe ne dam nikom. Glase stihovi koji su raznežili sve one koji gledaju zadrugu.